Izvoli srednji budžet. Hvala. Jel' okej? Okay? Ma da. Gledaj ovako, Alex, prošlog puta kad sam ti dao mali budžet, uopšte nije bio fazon dajem ti mali budžet, kao ne gotovim ti to. Ja sam osoba koju neću, ajde, da, trudit ću se da moram da se potrudim da u narednom periodu što manje psujem. I kad me uvrede i kad su bezobrazni, moram nekako da nađem način da... Da ih fino napušim. Kao Miloša juče. Da napušim dobro, taj frizer nek mi se nasi sa jaja. Taj frizer, o njemu misli sve najgore, mislit ću do kraja. Tako da, što se tebe tiče, ti znaš, ti ja smo cool, brate, bit ćemo cool uvek. Ono što se ne ljutila prošli put, ti možda kažeš to je razlog, mali budžet, ovo ono. Ne volim taj tvoj reality mod kad upališ i kad se vodiš... Daj Bože da se promeni vođa. Nik greška. Za lovu greška. Ili je greška za vođu, ako je za vođu, molim vas. Ali ostavi sebi veliki budžet. Ne, nije greška za lovu sigurno, zato što je... Daj Mićo... Ajmo tiše, molim vas. Ajde. Zonce. Obnaženi što smo kažnjeni, 100%. A to? Ajde. Ajde i da neko drugi bude vođa, bilo bi mi lakše. Za drugari, mislili smo da ste dovoljno pametni i da znate šta je dovoljno dozvoljeno, a šta zabranjeno, ali očigledno smo pogrešili pa ćemo sada razjasniti zašto ste kažnjeni. Sandi je tokom žurke ukrao u kazinu oko 5000 dinara od krupijeja, što je strogo zabranjeno. Osim što se svi kažnjeni smanjenjem budžeta, Sandi je kažnjen nedeljnim honorarom, veliki šef. Ovo je drugi put. Ja bih mislio, budžeta i bilo bi koliko. Nije bilo, nije ni bilo, bolje bilo. Nije bilo, šta ti je, nemam ja. A nije bilo pet, sigurno. Sigurno pet, ne, pa nisam nisam. Pravda za Sandija! Sandi, daj mi bilo! Nije bilo. Zola, predavljaj! Daj mi sad hiljadu. Daj, stoka, nisam... Daj mi sad hiljadu. Šta kažeš da produkcija laže? Šta kažeš da produkcija laže? Ne, hiljada sigurno nije bilo. Šta, a sigurno neće, ali krao si. Daj mi sad... Sad treba Sandi da izvadi sve pare. Sandi! Ne! Da neće kurje stilu. Da, šta ćemo... Ne, Sandi, daj sad hiljadu svima. Mislim da Sandi sad treba da vrati pare. Sandi, daj mi donesi svoje pare. Donesi svoje pare. Donesi svoje pare. Pa šta ću ja da budem gladna zbog njega? Onda ste vi nekoj drugi uzeli još 3-4 hiljade. Neko 3-4 hiljade sigurno uzeo. Ja sam hiljadu uzeo. Oni gledaju snimke i tebe su naveli. Hiljadu je bilo. I to je bilo tamo gde Black Jack. 4 sigurno neko drugi uzeo. Donesi pare. 4000 sigurno neko drugi uzeo. Donesi pare. Bili smo gladni za Božić, pa su se uplačka u kućicu. 4000 sigurno neko uzeo drugi. 4000 je neko uzeo. Smo gladni za dan žena. 4000. Za dan žena smo gladni. Žene smo gladne zbog tebe. Zbog mene. Budi sad šmeker, donesi pare. Ti što uzimaš da Lili pare. Ti što uzimaš da Lili pare tamo. Ne gledaš na to što je kradeš. Pa to je bilo baš kulino. Ona bacala pare. I ti si uzeo tamo. Ja nisam uzeo. Meni je Krle dao pare njegove. I neko me opljačkao sljedeći dan za ove pare. A ti si nije uzela 2500 dinara. Sigurno si ti opljačkao me. I ti si uzeo tamo sa poda. Ja sam uzeo tamo sa poda. A 4 neko drugi uzeo. 4 neko drugi uzeo. Ti si uzeo tamo sa poda. 1000, evo Nikola je bacala. Nikola je bio pored. Svi su videli. Nikola je bio pored. Ne, ja kažem da ja za to sam dao. On je bio 1000. Sigurno si bio ti. Sandi uzeo 5000. Sandi, daj budi sveke. Verujem da je. Donesi pare, Sandi! Sandi! Ja samo kažem da sam... Ali ako nastavimo, nećemo stići večeras u prodavnicu, realno. Pa dobro, ne kaže! Ukrali si tamo, da, zar, pa ne, sve i po. Ako bude želio da ti da nek nastavi šta, da se gledali zbog njega. Meni... Ako su ovo... Ali ako nastavi, nećeš, pa ako stići u prodavnicu, bit ćeš gledan. Pa dobro! Pusti da nastavi.
Ti ga posle konstitucije, ti neće da mi spare. Biće da mi odgovore. Budi sočne, donesi pare. Ja bih si 2,5 tamo. Dva ti 5,000 sam ja napisao. Ja sam ti 1,000 uzeo. Uzeo si. A to je bilo tamo zato što je neko već nešto uzimo. 4,000. Uzeo si mi ove pare. Bilo je na stolu. Bilo na Black Jacku je bilo. Tamo, neko je 4 uzeo. Opet će da ga kazne, čuti. Ne, ne optužujem ja. Ja samo kažem šta sam ja uzeo. Ja samo kažem. Ne optužujem ja. Dobro, a nikoga ne obužem, ja samo kažem. A Nikola je bio, je video me. Nije bio pored, ali video. Da. Znaš šta je bio? Ajde, donesi sad pare. Kake pare kad nisi? Kake pare? Znaš šta? Ne, nego... Sad da jedem govna zbog tebe, aj jebote. Kažem, ja sam da mi je rekao toliko, ovo kad je... Dosta mi je već toga. Ovo kad je ja ne znam. Pa ja se mami. Pa zabole me dupe. Pa i mene zabole dupe. Šta si ušao u reality ako ne znaš da se igra? A šta si ti ušao u reality? Pa evo vidiš, da ti deli mali budžet, daj mi mali budžet. Evo, evo, da ti deli mali budžet pa se žali.